Nemamo ti mi novaca. Nemamo ti novaca, pogledaj penthouse koji ste si kupili. Mislim, nije baš u centru, ali... Ajde se. Kaj ima kod tebe na poslu? Kod nas je totalno sranje jebote. Ja sam jedva dogurala dok sam dogurala, ali ne bu dobro. Ja sam dobila otkaz. Nas 10 isti dan. Ajde. Evo ja te. Da. Dobro smo. Je, jesu smo dobro. Jako je doma. Ja sam s malim sad u dućanu, pa ono... Ja te malo čujem, to. Hm? Ne, ne, samo da te malo čujem. Tako. Možeš, ajde. Bruno! Dođi. Imam jedno iznenađenje za tebe večeras. Idemo kući. Ne idemo kući, ali vodim te na jedno super, super mjesto spavati. Cool. A gdje si to naučio? Tu. Cool.